Ponovo smo među nama. Razgovor u studiju nastavljamo o temi koja nas je u 2020. najviše okupirala. I svi znamo odgovor na pitanje zbog čega je osnovno osjećanje u godini na izmaku bio strah. Korona nas je navela da promenimo odnos prema životnim navikama, ali nam je korona i pokazala ko su pravi heroji. O odnosu prema epidemiji, ali i prema lekarima, razgovaramo sa doktorom Radetom Panićem, anesteziologom i predsjednikom Sindikata lekara i farmaceuta Srbije. A naš drugi gost je dr. Branislav Tiodorović, epidemiolog i član kriznog štaba. Pored mene, dr. Branislav Tiodorović, epidemiolog i član kriznog štaba. Doktore, dobro vam večer i hvala vam najlepše što ste došli kod nas da budete deo ove naše praznične emisije. I na samom početku hoću da vas pitam i da vas zamolim da se vratimo na onaj početak marta ili za vas verujem da je to već bio i januar kada su se čule prve vesti o koroni. Jeste li slutili da će se to razviti u baš ovoliku pošast? Prve vesti koje su dopale kod nas, koji se bavimo tom oblašću zaraznih bolesti, su bile već u januaru mesecu. I to može se reći da smo nešto naslućivali decembra. Januar je već bio sa prilično informacija, pogotovo iz Kine, koje su nam davale, da tako kažem, već naznaku da ćemo možda svi biti pod jednim problemom. Tamo gde sam ja, gde živim ja i gde ja radim u Nišu, je to već bilo u februaru prisutno. Znači, pre marta i pre onog događaja koji mi vodimo kao nulti bolesnik od ove bolesti. Dakle, mi smo imali onu damu iz Bergama, odnosno iz Italije, koja je došla avionom u Niš i tada su moje mlade kolege epidemiolozi stvarno uradili izvanredan posao. Za 24 sata oni su našli sve njene kontakte, sve uspeli da obrade i da praktično napravimo potpuni pregled gde se ona to kretala. Ona žena nije bila kriva ništa za to. Ona nije ni toga trenutka znala da je bolesna i da je to baš korona u pitanju, ali nam je javila posle povratka u njen grad da je pozitivna. Mi smo na osnovu toga već sve one što smo pohvatili, kontrolisali i uspeli da pratimo tu situaciju dosta dobro. Da, i tada je to bilo moguće. Naravno, slučajeva nije bilo mnogo. Danas kad se vratite u to vreme i kad se vratimo u stvari na početak epidemije konkretno u Srbiji, kada ste vi i vaše kolege u stvari bili oni koji će odlučivati o tome kako će se ovo naše društvo voditi i kako će se boriti sa ovom bolešću, jel pomislite nekada šta biste drugačije uradili? Da li postoji nešto što biste drugačije uradili? Pa znate, ovo nije meni prva pandemija, ni prva epidemija. Mnoge epidemije sam radio direktno na terenu, znači nisam profesor iz kabineta, nego onaj koji je direktno sa svojim saradnicima radio. Moram vam reći, normalno, uvek imate drugi zaključak kad sve se završi ili kad odmakne, onda imate i predstavu o tome šta bi uradili bolje, šta bi uradili kvalitetnije, što bi moglo da da bolji rezultat. Uvek je to je normalna pojava, ne samo kod nas, to je svuda u svetu i tamo gde sam se usavršavao i učio i doktorirao u Pasteurovom institutu u Parizu, sam čuo mnogo toga što su i drugi po svetu videli da je to sasvim nova situacija kad vi prođete izvestan period jedne epidemije ili pandemije. Prema tome, mislim da je dobra stvar što je formiran krizni štab. Možda je sastav i možda bi mogao da bude i drugačiji. Mogao je da bude verovatno i sa, to sam stalno predlagao, da bude i psihologa, da bude sociologa, da bude komunikologa. Mislim da taj deo nam ovako na neki način falio i da je on možda sigurno sa saradnicima, sa savjetnicima i obezbeđivan. Ali ja njima dajem veliku prednost. Svaka epidemija je apsolutno ne samo medicinski, odnosno zdravstveni problem. Ona je istovremeno i socijalni, i psihološki, i ekonomski, ako hoćete i politički. Drago mi je što ste ovo rekli, volila bih da malo i nastavimo na tu temu, ali ajmo prvo do Rade i do njenog gosta. Sa nama je dr. Rade Panić, anestezijolog i predsjednik Sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Evo, slušali smo pažljivo do sada šta kažu epidemiolozi, ali vi ste čovjek koji je od početka bio na tim prvim linijama fronta. I ono što hoću da vas pitam sada, kada se negde završava godina, kako je vama sve to izgledalo od početka do sada u odnosu prema lekarima?
Pa znate već šta sam pričao i u principu i dalje je isti stav. Dakle, ja prenosim ono što misli većina koja se nalazi u radnom procesu. Čini mi se da je bilo puno lutanja vlasti u toku ove epidemije šta i kako treba raditi. Ja ih sa jedne strane mogu razumeti za početak, jer tada kada smo čuli da će epidemija doći, ja nisam imao predstavu šta će to tačno značiti, jer nisam se sretao do sada. Trebalo mi je jedno vreme i da shvatim kako to sve funkcioniše. Međutim, sve to što je prvenstveno vlast radila u Srbiji, apsolutno mislim da nije dobro i da je moglo mnogo, mnogo bolje. Dakle, ponovit ću, epidemija proverava organizovanost jednog društva. Nikako nije smelo da se desi da politika bude iznad struke. Videli smo sada, ako ništa drugo, bar ovaj simbolični gest gde su kolege iz kriznog štaba rekle da će protestovati, najavile to i ipak se povukla odluka da kafići, restorani, ugostiteljski objekti rade do 20 časova, već do 18. Da me ne razume niko pogrešno od struke, pitamo se da li će to biti nova mogućnost da se u Srbiji radi korupcija. Jer neke lokale neće niko zatvoriti, pa će tu oni koji žele da se provesele ići, a neki će biti zatvoreni na vreme. Sad kada pogledate na početku krize, vi ste čovjek koji je uglavnom govorio o tome kakva je situacija u bolnicama, domovima zdravlja i u kakvoj situaciji su ljudi koji su zaposleni u zdravstvenom sektoru. Vrlo brzo ste stekli epitet čoveka koji je otvoreno govorio protiv odluka kriznog štaba, vrlo brzo, čini mi se, i stekli epitet i državnog neprijatelja. To jednostavno ne može biti lako. Pa sad ja vas moram da pitam, kako čovjek kroz to prođe s obzirom na to da vi radite i posao koji je svakodnevni i sa pacijentima? Pa vidite, Statut sindikata lekara i farmaceuta Srbije me ovlašćuje i obavezuje da govorim u ime svih članova, a ja smatram i svih zaposlenih u zdravstvenom sistemu. 6700 lekara koji su članovi potpisom svojim imenom i prezimenom sindikata, a verujem da dobrim delom zastupam i one koji su potpisali apel Ujedinjeni protiv COVID-a, gde je 3000 lekara. Dakle, kada to saberete, to je polovina onih zaposlenih u državnom sektoru. Da ne širimo priču zašto vlast nije primenila zakon i uključila i privatnu praksu u borbu protiv epidemije, jer je imala obavezu to da uradi, odnosno mogućnost u najmanje, ali i obavezu. Govorio sam ono što jeste, dakle, da nema zaštitne opreme, razmišljajući o posledicama. Dakle, to što smo dozvolili da se na početku zarazi dosta zdravstvenih radnika, to nam je kasnije onemogućilo da direktori organizuju zdravstvenu službu kako treba, a onda smo došli u problem kako, bez obzira na postojeći broj respiratora ili zgrade, kako organizovati zbrinjavanje tih pacijenata. Kada se posle toga krenulo da se zdravstveni radnici optužuju da su se zarazili van ustanova, da ne znaju da koriste zaštitnu opremu i tako dalje i tako dalje, onda smo zaista došli u problem. A znate, kako možete nekoga da optužite da ne zna da koristi zaštitnu opremu ako ga niste obučili? Dakle, sada da prođete kroz Srbiju i da pitate koliko zdravstvenih radnika je prošlo obuku, a to je bila obaveza poslodavca, to je ministarstvo moralo da organizuje, imali su vremena od januara do početka epidemije da sve to spreme. Moralo se ići na preventivu, morali su se organizovati karantini kako treba, morali su se deliti materijali, flajeri, kako da se neko ponaša. Danas smo u istoj situaciji. Evo, imamo stalno priču da li nositi masku ili ne nositi masku. Ja mislim da sad u ovom trenutku verujem, zato što, evo, i čuli smo i od Radeta, ali sam sigurna da je krizni štab shvatio, kao što smo mogli da čujemo i doktora Kona u jednom trenutku, da su bili svesni nekoliko meseci kasnije da je bilo problema u svemu ovome čemu govori i radi. Jeste, i pošto nam je sada upravo doktor Tiodorović rekao da je on lekar koji radi na licu mesta,
Ja želim večeras, evo u ovoj prazničnoj večeri, da vas pitam. Verujem da vam nije lako kao lekaru da uopšte slušate o podelama na ujedinjene protiv COVID-a na krizni štab, na optužbe da jeste ovako ili jeste onako, s obzirom na to da pripadate struci koja je apsolutni heroj ove godine. Od marta pa do danas vaše kolege su izdržale i podnele najteži teret ovoga svega što se desilo u ovoj 2020. godini. Kako vi razmišljate o ovom odnosu prema lekarima i ovim detaljima, evo koje nam je sada dr. Panić rekao? Vidite, tačno je to da u samom početku niko se u svetu nije snašao baš najbolje uvezano za organizaciju rada u ovakvoj pandemiji. Ovakvu pandemiju nikad nikom nije doživao. Ako ne pominjemo sada špansku groznicu od pre 100 godina i tako dalje. Ali ovo je nešto što je bilo stvarno izuzetno drugačije od bilo čega drugog. Do sad se u epidemijama obično pojavljivali epidemiolozi, infektolozi, po potrebi i određeni kliničari. A ova epidemija izbacila u prvi plan, ja bih rekao, prave heroje, dakle infektologe, anestezijologe, pulmologe, dakle imunologe, virusologe, znači jedan mnogo širi dijapazon ljudi koji se bavi ovom oblašću i možda nije očekivao da će biti tako brzo uključen. I zato smo imali onaj problem u početku koga sve spremiti, koga sve obučiti, koga treba pripremiti za ovako težak posao i odgovoran posao. Mislim da je u tom smislu se brzo tu rešio problem. Znate, uporedimo to naše stanje sa onim koje je bilo, na primjer, u Italiji, koje je bilo možda i u drugim većim zemljama koje su imale strašne probleme. Znači, ja ne idealiziram stvari. Mene ne interesuje politički pristup. Znate, ja sam bio angažovan i u pandemiji gripa. Znači, kad je neka druga vlast bila na čelu ove zemlje, pa sam morao da se odazovem. To je moj posao, to je moja obaveza. A je li opterećenje? Kažete, to je moj posao, moja obaveza, a da li je i opterećenje? Da li je opterećenje nositi prosto taj pečat državnog kriznog štaba? Da li vam je bilo opterećenje tokom cele ove godine da vas posmatraju kroz tu prizmu? Pa da, svakako da jeste opterećenje. Ja mislim da to sve moje kolege u medicinskom delu kriznog štaba nose kao opterećenje. Mi to doživljavamo vrlo, vrlo teško kada se kritikuje, pogotovo bez argumenata ili kada se zaboravlja da smo mi svi zajedno u jednom istom timu. Znate, ja ću apsolutno prihvatiti stav svakog iz udruženih protiv korone koji su radili u korona centrima, u korona bolnicama. Dakle, ti ljudi koji su direktno osetili, oni koji su se borili zajedno sa nama, ja ću reći tako otvoreno, može uvek biti varijacija na temu, uvek može biti pristup da li je ovaj način bolji ili onaj drugi način bolji. Ima sigurno i stvari koje su napravljene kao propusti, ali sigurno ima mnogo stvari koje su urađene dobro. Da li je trebalo aktivnije ih uključiti? Više obratiti pažnju i na preporuke Udruženja Ujedinjeni protiv COVID-a? Pa vidite, ja ću vam sada nešto reći. Jako ja te, na primjer, profesore koji su tamo, znam odlično, čak se znamo od 30-ak i više godina. Pisali smo zajedno neke udžbenike, zajedno smo učestvovali u nekim aktivnostima i ranije. Ali mogu vam reći da se, kad vi pogledate da smo mi, na primjer, neke predloge iz kriznog štaba, dakle govorimo o medicinskom delu, davali na vreme. Drugo je pitanje da li se to može sprovesti. To nije samo problem kod nas u našem sistemu, to je svuda problem. Idemo sada i do Rade, do njenog gosta. Verujem da ste čuli dosta zanimljivih argumenata sa ove naše strane. Pa da, i pretpostavljam da nam je ni prvi put i verujem da jeste ovo nešto što nas je sve zateklo, a posebno ljude koji se bave ovim poslom. Ali evo kad reče dr. Tijodorović, kad pomenu jun, to je bilo onaj trenutak kad se baš, čini mi se, na tom mestu sedeli i kada je ono što ste vi tada izgovorili, onako, prosto to je bilo toliko dramatično upozorenje, nije izgledalo tako jer su neke informacije koje smo mogli da čujemo i kako smo se nekako uživeli u to da je sve drugačije, da je sve lakše, da smo na dobrom putu da pobedimo koronu, odjednom onda čujemo ono što ste vi tada izgovorili. I to jeste, čini mi se, ostalo nekako u sećanju svih ljudi. I kad se kaže vaše ime, setite se tog juna i vašeg upozorenja. Zato ću vas sad pitati kakva je sada situacija? Pa dakle, situacija je takva da na terenu i dalje postoje veliki problemi. Možda i tako kako sam vam izgovorio u junu. Dakle, ja u svakom svom dežurstvu od 6. novembra sam imao problem da nađem mesto gde smestiti pacijente kojima je potrebna intenzivna nega.
Poznato je svima, mislim, svim građanima trenutno u Srbiji da nigde u apotekama koje nisu u bolničkim uslovima ne mogu da nađu niskomolekularni heparin. Sve je povučeno. Imamo veliki problem što politika se toliko meša u ono što radi struka. Dakle, čuli smo profesora Tiodorovića, ja ću se složiti dosta sa njegovom pričom, ali ću prepoznati u njegovoj priči nemogućnost da pun doprinos profesionalni kolege koje zaista imaju znanje daju zato što su bili često, da tako kažem, poklapani od politike i od nekih koji se u to ne razumeju. Dakle, kada neko izađe i počne da priča da li je bitno zdravlje i život ili je bitna ekonomija, onda mi tu prestajemo da razgovaramo. Dakle, mi smo položili zakletvu u kojoj je život uvek iznad bilo kakve ekonomije. Meni se sada čini da kako prolazi vreme da ste nekako, da je struka našla zajednički jezik, i oni koji su konstantno u bolnicama i rade sa pacijentima i oni koji su ono što ste vi i ono što ste vi od početka govorili, ali imam utisak da ste se nekako pronašli u toj celoj priči. Zašto sad to pitam? Pitam vas zato što, i što konstatujem, zato što nekako tek nam dolazi ta 2021. I evo, čujem i od vas, nismo mi još rešili ni upola ono. Daleko smo od toga. Dakle, ovako kako je profesor Tiodorović rekao da je on predviđao dokad će trajati i kad će se pojaviti, a čitak da je predvideo da ćemo imati od 15. januara ponovo eskalaciju. Tako da kažem, ja ću izraziti sigurnu sumnju da ovi podaci koji se trenutno objavljuju nisu dobri. Dakle, mnogo puta smo dokazali, odnosno novinari su dokazali da se između bolnice, odakle lekar koji piše potvrdu o smrti i prijavljuje preminulog od zarazne bolesti, preko okružnih zavoda za javno zdravlje do batuta, a onda do konferencije za medije, svaki put izgubili po nekog preminulog koji bi trebao da bude. Dakle, zašto govorimo o preminulima? Ja se prvo vreme nisam time bavio. Kažu da su broj preminulih je osnovni epidemiološki podatak na osnovu koga se planiraju kasnije i dalje mere. Sigurna sam da to jeste nešto što je takođe obeležilo prošlu godinu, a to je taj jun, ne samo zbog epidemije koja se razbuktala, nego i zbog tih čuvenih brojeva. Pa evo, prilike. Možda za jednu rečenicu. Završit ćemo u drugačijem duhu, pošto imamo još vremena za ovo pitanje. Praznici su. I kada su praznici, a kada je godina ovakva, kakva je bila ova 2020. Najviše nam treba nada. I najviše nam treba to saznanje da imamo čemu da se radujemo. Da imamo neki razlog da pomislimo da sledeće neće biti to toliko teška, naročito teška ljudima koji su izgubili svoje bližnje. Šta nam kažete? Je li imamo tu nadu? Pa ja mislim da imamo. Znate, ako pogledamo podatke koji su sad na raspolaganju u odnosu na region, Srbija je po broju hospitalizovanih na prvom mestu. To može da se tumači i kao loše i kao dobro. Ja ga ipak tumačim kao dobro. To znači da je ipak se više brinulo o tome da se ljudi leče, da se smeste u bolnice. Sve to što možda ima određenih primedbi, a ima ih verovatno, ja moram da kažem ipak sa ove dve COVID bolnice koje su otvorene, sa onim kapacitetima koje imamo na raspolaganju i normalno i mi smo učili i naše kolege iz svih ovih oblasti koje se malo pomenuo su učili u međuvremenu i svi smo sada mnogo spremniji za neku, da kažemo, vanrednu situaciju. Pozvaću vas ponovo na vaše sposobnosti predviđanja. Šta će da se desi? Šta biste nam rekli? Je li možemo negde da kažemo? Je li to sredina sledeće godine? Vidite, ili pre ili kasnije? Da, vidite, kada ćemo je videti leći? Ako smo spremni da ovu novu godinu sačekamo, otpratimo staru, a sačekamo novu godinu onako kako je predloženo, kako se preporučuje, a mislim da možemo, da je ogromna većina našeg stanovništva vrlo disciplinovana i trudi se da sprovodi sve mere, da ćemo onda olakšati zdravstvenim radnicima da obave svoj deo posla. Jedino moram da kažem da imam jednu dozu strahovanja, a verujem i moje kolege, i ne samo u kriznom štabu, nego uopšte u zdravstvenom sistemu, kako će nam žurke proći. Jer ako žurke budu
u stvari zamenile ono što se može desiti u kafićima, u restoranima, u hotelima, na dočecima ili reprizi nove godine, e, onda je ovo što sam rekao juče, preključe, kada sam to rekao, moguće sasvim da ćemo imati novi talas žestok, bezmalo kao ovaj, tamo između 15. i 20. januara. Ali vidite, ako sve to uspe da se dobro održi i stvori se prirodni imunitet već negde, ja mislim da je već prešao 30%, i tome dodamo još vakcinaciju, a ja bih želeo, normalno to je samo želja, ali vidjet ćemo koliko je moguće da se što više ljudi vakciniše u januaru i februaru, onda možemo izaći tamo negde, da kaže, mart, april, odnosno iz proleća, na sasvim jedan dobar način, mnogo, da kažemo, sigurniji sa možda sporadičnim pojavama bolesti. Hvala mnogo. Hvala najviše, doktor Branislav Tijodorović. Samo, doktor Panić, pretpostavljam da samo vama ja čestitam Novu godinu, a verujem da ćete imati nešto lepo da nam kažete i vašim kolegama, posebno posle ovog upozorenja doktora Tijodorovića. Pa, dakle, ja bih opet apelovao na građane, pošto više puta smo se uverili da članovi kriznog štaba ne dobijaju pune informacije i kolege širom zemlje bukvalno žive u strahu šta će se desiti, jer i ovo što se trenutno dešava ne možemo da zbrinemo u potpunosti. Da kažemo onda građanima, doktore, šta? Molim vas, građani, ovu jednu godinu žrtvujte da bi dobili decenije koje slede. Nemojte da izgubite nekog vašeg voljenog. Nemojte previše rizikovati u krugu porodice. Nađite mir i toplinu. Pozdravite prijatelje preko sredstava komunikacije. Biće dana za dobar život. Eto, vidite da smo ipak svi na istom zadatku. Ne, apsolutno jesmo. Apsolutno jesmo. Hvala. Hvala najljepše i vama, doktore Paniću.